Poštovani gledalci, dobro večer. Za 26 godina uspešnog rada porodična kompanija Tekijanka izrasla je u lidera trgovine u istočnoj Srbiji. Karike u lancu uspeha, osim u opštini Kladovo, formirane su i u opštinama Bor, Negotin i Majdanpek. Četvrt veka, ali i godinu više, februar je u znaku Tekijanke i to je tema emisije Aktuelno. Moji večerašnji gosti su Željko Bolbotinović i Danijela Caranović iz kompanije Tekijanka. Želim vam dobro večer. Na početku ovog razgovora da kažemo zašto je februar u znaku Tekijanke. Tačno pre 26 godina u Tekiji sve je krenulo od jedne male prodavnice sa 2 radnika. 2015. godinu kompanija je završila sa 17 prodajnih objekata u 4 opštine Borskog okruga. Prema nekim mojim saznanjima, ili bolje rečeno moj utisak je 2015. godina je možda bila i najuspešnija kada je reč o poslovnom širenju Tekijanke. Da li je tačno ova konstatacija? Vidite, svih ovih godina nizala su se iskustva. Ljudi su se adaptirali, da kažem ljudi, mislim na sve zaposlene u Tekijanki i mi zajedno sa njima na promene koje se dešavaju sad i na one koje će doći. Tako da je, čini mi se, da smo 2015. godinu krenuli vođeni svim tim iskustvima i saznanjima, inovacijama svakako, nekako jači. Izašli smo iz nesrećne 2014. godine kao ljudi bolji, kao društvo celishodnije i složnije, tako da kažem. Crpili smo snagu iz nas samih i zaista smo u 2015. godine, Tekijanka je 2015. godine učinila najveći pomak, najveći napredak u odnosu na svih tadašnjih 24 godine. U 2015. godini mi smo ušli u opštinu Bor, sa 2 velika, prelepa supermarketa. Opština Bor, koja je naše najveće tržište, centar našeg okruga. Zaposlili smo 120 novih ljudi. Danas zaposliti 2 nova čoveka nije malo, a 120 je veliko kao kuća. Mi smo jako na to ponosni, naravno posebno naša porodica, naš otac je vlasnik Tekijanke. I sve činimo što god možemo da Tekijanka i dalje nastavi ovim koracima kojim je koračala cele 2015. godine i mislim da smo onako iznašli veliku snagu, najprije u nama samima, u svim našim saradnicima i celoj porodici, da tu trku možemo da trčimo sada i na koloseku na kojem idu brzi vozovi, ne više oni putnički. Osim u Boru, Tekijanka je u 2015. godini svoju ponudu u Majdanpeku obogatila sa 2 nova prodajna objekta. Da, tako je. Majdanpek je nama jako bitno tržište. Majdanpek je onako vrlo interesantna, zaokružena celina i mi smo, iskreno da bude, merkali tamo nekoliko još objekata, možda godinu, 2 dana unazad. I opet su se tako kockice pogodile da smo uspeli to da finišemo krajem prošle godine i zaista u samom centru Majdanpeka i kako mi to zovemo gore na brdu, Tekijanka je otvorila 2 lepa marketa. Oni nisu supermarketi po formatu, znači nisu veliki, već su onako u tom nekom srednjem nivou. Jedan se zove Supereta, odnosno po toj formatizaciji u našem zakonu format je Supereta, drugi je mini market. Međutim, ono što je jako bitno da su objekti rađeni po Tekijankinim najvećim standardima. Jednako je pažnja posvećena svim detaljima, ljudi su obučeni po takođe našim ustaljenim standardima, tako da te male radnje tako sređene daju posebnu dimenziju i posebnu dušu. Znate, u malim radnjama dolaze mahom komšije koji se poznaju sa onim ljudima koji to rade, a mi gledamo da negujemo takvu kulturu unutar firme da zaista naše komšije smatramo našim prijateljima. I ujedno ih molimo i apelujemo, kako smo to čini se i prošli put kad smo se ovde videli, rekli, dajte kažete nam sve u čemu grešimo. Na to ćemo svakako mnogo zahvaliti, a ni milimetar zameriti, jer samo ako znamo u čemu grešimo, i kada pogrešimo, a grešimo de facto, to ne radimo u nameri, već samo u želji da budemo što bolje. Pa znate, dete uče da vozi biciklu da bi znalo da vozi tako, ne da bi padalo, a de facto ono pada tako dok uči, lomi kolena, lomi laktove i šta već. Pa tako i mi, u toj želji da budemo što bolji, mi napravimo greške. I volimo da uspostavimo takvu dvosmernu komunikaciju sa našim kupcima, da nam kažu to niste uradili dobro. Mi ćemo odmah to da.
ispravimo. I daćemo sve od nas da to bude bolje. Da li to znači na osnovu ovoga što nam je Željko rekao da jednostavno kompanija Tekijenka potrošače doživljava kao partnere, a ne samo kao kupce? Baš tako, kao partneri, kao najbolje prijatelje. Jer zaista puno truda ulaže svaki zaposleni u Tekijenki, ne samo u pažnju, nego u sve ono što treba da učini zarad dobrobiti kupca. I tako smo nekako usmeravani i, da kažem, poštujemo vrednosti Tekijenke i nekako na tom ispitu možda najlakše i padnemo. Jer zapravo ukoliko posebnu pažnju posvetimo njima, toliko ćemo sutra biti bolji. I nije samo da sad obraćamo pažnju na rođendane, na slave, na te podatke koje su oni nama ostavili u bazi, već gledamo da zaista učinimo njihovu kupovinu ne samo najpovoljnijom porodičnom, kako mi to kažemo, već svakodnevnu trpezu da učinimo bogatijom. Otuda i te mnogobrojne akcije koje su u našim prodajnim objektima i otuda sve to što radimo zarad naših kupcima kako bi jednostavno učinili sve da oni prođu, znači, najbolje što mogu. Zašto su potrošači u Tekijanki uvek u pravu? Pa ne možemo da kažemo da je to neka, da kažem, politika takva. To je zaista tako kako je, zato što se jako puno dešava, da puno puta se u stvari desi da nam oni jednostavno sugerišu na neke probleme. To je normalno da mi pogrešimo jer uvek uzimamo činjenicu da nam od 12 do 15 hiljada kupaca uđe u maloprodajne objekte. I nenormalno je da se ne pogreši, jednostavno nije prirodno, je li tako? Sad jednostavno mi prihvatamo te greške i prihvatamo, naravno, i ceo teret snosi Tekijenka, da kažem, i zaposleni zajedno sa firmom i želimo da izađemo u susret da ispravimo grešku. Znači, mi se možda ne razlikujemo od drugih na taj način što prihvatamo svu reklamaciju, već gledamo da tu reklamaciju, znači, jako brzo rešimo i da sledeći put ne napravimo drugu. Naravno, kompanija Tekijenka u 2015. godini otvorila je, kao što rekao smo, 120 novih radnih mesta u Boru i da ne znam da li je tu 20-ak u Majdanpeku i kada se to sve sabere, a imali smo jedan interesantan podatak da je srednja škola Sveti Sava prošle godine pokušao da upiše jednu generaciju trgovaca u Kladovu. Bilo je slabo interesovanje. Pa kako vi obrazujete taj korpus radnika koji treba da zadovolje sve potrebe kupaca? Da, mi smo malo po toj našoj organizacijonoj i unutrašnjoj kulturi možda malo atipično u odnosu na naše konkurente, tako da kažem, na ostale privredne subjekte iz ove branše. Zaista gledamo da tu porodično, da je Tekijenka de facto porodična firma, ako to neko zna, to znamo mi tako ovde u opštini Kladovo. Gledamo da negujemo porodične odnose u okviru firme. Da li uspevamo uvek u tome? Verujem da ne. Da li u tim neuspesima tačno želimo da ne uspemo? I to takođe verujem da ne. Znači, ako nam se dese neke greške, da je gotovo bilo, to je samo sticaj pogrešnih okolnosti. I uvek smo spremni, ovo što je Danijela malo pre spomenula, da prihvatimo svoje greške, da preduzmemo određene mere da te greške odmah ispravimo. U tom kontestu nije nam svejedno da ljude, znate, generalno društvo je malo izgubilo te tako vrednosti. Žele mi to da priznamo ili ne tako. Otuđujemo se od dece, od svojih roditelja, ne pričam znači dalje od deda, baba. Ova nova savremena tehnologija uzima dana, tako sve manje komuniciramo usmeno, tako sve manje se slušamo i osjećamo ono što pričamo, tako da to svakako uzima danak. U tom mi se de facto bavimo tercijalnom delatnošću privrede, znači uslugom, gde je taj proizvod neodvojiv od osobe koje uslugu primaju i one osobe koje uslugu tako pruže. Ja vama mogu da bacim ovo tako čašu u glavu, a da to odradi malo ovako interesantno, smešno, da to vama bude zanimljivo. Mogu da vam kažem na ovo i šta je toga tako. A opet da vam dam da u ovoj čaši bude recimo špricer, ako vi volite špricer ili ja recimo volim špricer. Tako da nije uvek najbitnije šta. Naprotiv, čak nije najbitnije šta, već kako to šta radimo, kako to radimo, na koji način, ko to radi. U celoj toj znači priči mi onda veliku pažnju i veliki akcent stavljamo na odgovor na to pitanje kako da, i najčešće prenebregavamo tu činjenicu i odgovor na pitanje kako ne. I znate, kažem, ok, ovu čašu ovako pošli, ali nemoj da je pošliješ ovako, jer to onda govori o
ozbiljnom firmi za koje stoji veliko iskustvo. I prošli smo tim putem da ima ta i ta začeljica na putu. I da, obučavamo poseban korpus naših najelitnih, hajde malo koristim vojnu terminologiju, najelitnih naših jedinice koje se zovu mentori, kako ih mi zovemo, odnosno specijalni vod, koji prolaze interne naše obuke, koji su najlojalniji firmi, koji poštuju sve naše vrednosti, koji žive sa firmom i koji su se srodili sa firmom, jer je ono što oni nose u sebi srž svega. Da li će neko da nauči da operativno radi na kasi, na odeljenju mesta, odeljenju pijace, magazinu, na mestu poslovođe, zamenika poslovođe, šefa odeljenja kasira, tako, za mesec, 2 ili 3. Nama je više manje i relevantno ako su oni kao ljudi dobri, ako i mi prenesemo tu dobrotu koju hoćemo da širimo. Jer tako, najprije treba da budemo dobri ljudi, a onda sve ostalo. Svaki od naših mentora ima, pošto na svaki 7 dana, kada primimo veliki broj ljudi, naravno na nekom konkursu, svaka osoba dobija, dobro, ja sam malo odem poslovnu tajnu, nema veze, pa nije pitanje šta nego kako, tako i ko to radi. Svaka osoba dobije svog mentora za 7 dana. Zašto samo za 7 dana? A obuka traje od 3 do 4 nedelje. Pa da bi izbegli onaj efekat, dobio sam jedan, ne voli me profesor, tako. Već na svaki 7 dana dobije novog mentora u toj istoj branši. Postoji specifikacija radnog mesta, profila radnog mesta sa svim onim zadacima i opisima aktivnosti, šta treba se prođe u prvoj nedelji, šta u drugoj, šta u trećoj, šta u četvrtoj. Na kraju svaki 7 dana vlasnik i još par osoba obavljaju intervjue sa mentorima zarad svake te osobe i onda grupno, znači mi sve što radimo grupno. Verujemo da širenje zajedničkog iskustva će da doprinese da efekat grupe, efekat tima bude bolji i kvalitetnije da za to utrošimo manje vremena. I onda na kraju svaki ti 7 dana imamo interne ocene i onda to pričamo sa svakim kandidatima. I nalazimo, naravno, određene anomalije i upućujemo kandidate na mentore. Ako hoćeš da budeš bolji, idi zamoli mentora, idi odvedi jedan kafu, skoje hapu, popušti cigaru, popiti kafu, da ti kaže šta ne vidiš dobro. Jer mentor ima jedini zadatak, a to je da tebe obuči da budeš bolji na tom poslu, da ga radiš lakše, da na poslu dolaziš sa osmehom na licu, a ne sa onim nelagodnim osjećajem u stomaku. I onda ide kod drugog mentora, kod trećeg, kod četvrog. I ima, ovo što sam počeo malo pre, svaki mentor ima diskrecijno pravo. I mi u mentore, znači, verujemo da su oni tu sa nama, niko nije prepostavljen, mi smo 10-15 godina u firmi, a prošli su sito i rešeto. I one stare škole i ove nove škole. I onda oni kažu 2 pitanja. Da li je kandidat srdačan? Mi možemo da merimo i to bude 3 pitanja i na samim intervjuima s kandidatima. U čemu je razlika između srdačnosti i ljubaznosti? Neću da dam odgovor sada. I drugo pitanje, da li biste volili da vidite ove kandidate u svom timu? Ako na bilo koje od tada pitanja mentor da odrečan odgovor, mi nažalost u tom momentu ne možemo da nastavimo dalje sa tim kandidatom. Međutim, to ne isključuje situaciju da kandidat može ponovo da aplicira pa da prođe tako, znači ponovo. I naravno mi mu kažemo u čemu to nije bilo dobro. Mada to su neka velika odstupanja u skladu sa našim vrednostima, politikom i generalnom strategijom firme. A generalna strategija Tekijanke je vrlo prosta. Kaže, Tekijanka je porodična firma koja neguje porodične odnose, koja ne vavi i ne laže svoje kupci i koja će svakom kandidatu, svakom zaposlenom, svakom kolegi da pruži šansu da se pokaže i dokaže ono najbolje u njemu. I to će uvek da čini dok god kolega, zaposleni, savjetnik firmi generiše veću vrednost. Jer samo tada, ako generišemo veću vrednost, mi imamo šta da delimo, imamo čemu da se nadamo. Mislim, to znamo tako, jer smo se nagledali i doba komunizma i socijalizma, tako kada je bilo sve svačije i ničije i evo gde smo sada. Samo tako, ako gledamo kako da izgenerišemo veću vrednost, bilo kome, pa čekajte, ni po čemu drugačijem se ne razlikuje rad u firmi nego rad kod kuće. Vi gledate jer u kući prosipate vodu ili ostavite sva svetla da sijaju tako, i dan i noć. Ili, znači, vodite računa da gasite, da ne bacite tako. Pa jednako tako treba da se ponaša u firmi, naravno, ja to pričam za one ljude koji žele da konkurišu u Tekijanki. Svaka firma ima svoje pravila i svoje diskrecijno pravo da kaže, ok, ja ovde hoću da generišem te vrednosti. Mi smo u našoj porodici se dogovorili da hoćemo svi da radimo u ovoj firmi, da negujemo kult porodične vrednosti i da to širimo dalje. Mogli smo kažemo, ne, nas to ne zanima, idemo, znači, ovako, otac je vlasnik, da li ćemo mi da radimo u firmi
nečem drugom. Međutim, mi smo se dogovorili, znamo da je tu naša najveća snaga u porodici i najveći rizik. Tako. Naravno, jeste, ali onda je to verovatno i razlog zašto se, na primjer, na sajmu zapošljavanja u Boru za 50, čini mi se, radnih mesta u kompaniji Tekijanka javi 800 ljudi. Da li je to razlog? Da li je razlog ovo čemu je Željko pričao? Pa dobro, oni možda i nisu upućeni, znači kada konkuriš oni ne znaju šta ih čeka, ali zaista u ovom moru nezaposlenosti sigurno svako od njih očekuje da će dobiti šansu i priliku da se pokaže i dokaže. A samim tim da smo mi ukazali poverenje svakom kandidatu, govori to da su naše dve ekipe danima, da kažem tamo, ili možda čak nedelju dana, baš tako, bili i posvetili kandidatu između 2 i 5 minuta i svakom kandidatu. Izvini, molim te, nije između 2 i 5, nego bi između 6 i 10, pa smo omašili sve rokove. Sve, baš ovo je zato, izvini sad, nema problema. Ovo je isto, smo svakom kandidatu posvetili pažnju. Onom koji je više zavređivo da mu posvetimo više pažnje, mi smo mu posvetili više. I ovo što kaže Daniela, de facto mi smo svakom od tih 675-6 kandidata, sad ću možda da omašlim za 10, posvetili tih 6 do 8 minuta. U prvom ciklusu je dobro, sad ne uzimam tebi ove... To je bio samo prvi korak, jel? To je samo prvi od. Međutim, ono što možda gledalci ne znaju, ta priča ne završava se na tom susretu na sajmu zapošljavanja. Oni dođu ovde i naravno oni koji uđu u uži izbor ili širi kako već, imaju obuku i ta obuka se sprovodi ovde u Kladovu. Mnogi to ne znaju i ta obuka je besplatna. Da li sam ja to dobro shvatio? Do obuke ima još 2 koraka. Daleko smo do obuke. Ajde pojasnimo gde smo stigli. Mora da odamo tajnu iz prostog razloga što potrošači kažu kad uđu u objekat Tekijanke mi se osjećamo izuzetno prijatno. Mora da im odamo tajnu i damo odgovor na pitanje odakle ta domaćinska atmosfera u svakom od vaših prodajnih objekata. Ja verujem da Tekijanka sigurno ima, izvinim sad ovo, ali i tu će stati da u Tekijanki sigurno ima još dosta prostora da učinimo tu atmosferu još ovo bolje. Ja nisam siguran da u svakom momentu mi odreagujemo na ovaj pravi način ajde sad da se izvinim svim kupcima, kada ne odreagujemo na njihovu sugestiju, reklamaciju god, na ovaj način na koji njima to zavređuje i koji oni zaslužuju. Znači, ujedno mi je žao zbog toga i zaista kroz ovakve faze obuke mi pokušamo da naše ponašanje uskladimo s onim kakvim treba. Mi smo, ovo je sve mala sredina, svi se poznajemo. Pa da li sad ima smisla da neko ima neko neprijatno iskustvo kada dođe u prodavnici? Verujem da ne, mislim. Naravno, vremena jesu teška i sad mora pravimo, neću ja ni drugi ni treći, možda 4. korak, ali ono što je kao novinu svojevremeno kompanija Tekijanka uvela, to su te kartice senior i neke druge za koje ja evo do pre početka ove emisije nisam ni znao ili do pre nekoliko dana da postoje, ali kupci su veoma zadovoljni, bar na osnovu nekih mojih iskustava, vi njih redovno obaveštavate kada su akcije, kada su penzionerski dani, zašto je to važno? Samo ja nešto da kažem, izvinite, to je jače od mene. Kažu da je potrebno 7 dana da se odnos rukovodstva prema zaposlenom odslika na odnos zaposlenog prema kupcu. Šta to znači? Znači, za sav odnos koji naše kolege koje rade u maloprodaji imaju prema kupcima smo odgovorni mi, tako. A najviše vlasnik. Tako da svi kupci koji imaju neke reklamacije, znajte da je za to odgovoran direktno vlasnik. I sad ćemo da kažemo njegove telefone javno, da mogu da ga zovu. Znaju gde treba da se javi. Znaju gde treba. Šalimo se malo naravno. Izvinjam se, koliko mi to imamo akcija? Akcije nisu samo vikend ili kako već, znači postoje vikend akcije, postoje penzionerski dani, postoje li još nešto? Jako puno, znači mi kad treba mi mislimo da je to lako pitanje, međutim kada stvarno stavimo onako sve na papir i prisetimo se svega toga što radimo i što, znači mimo onih sezonskih akcija i mimo onoga što omogućavamo kada omogućavamo kupcima da kupuju ono što je njima potrebno po tim povlašćenim cenama, uzet ćemo u obzir znači dana isplativih cena koje važe za korisnike kartica svaki utorak, sreda i četvrtak. To je znači nekih preko 100 proizvoda koje su na dodatnom sniženju. Znači postoji redovna cena ukoliko kupci nemaju karticu i postoji povlašćena cena za naše lojalne znači kupce. Zatim obično to bude sreda i subota kada su akcije na meso. Subota 15% popusta na odeljenju voća i povrća. Vikend akcija koja je namenjena svim kupcima od petka do nedelje. Zatim leaflet koji izlazi akcijski leaflet koji izlazi na 21 dan, gde je opet 100 proizvoda na sniženju svih 21 dan i akcija važi za sve kupce. Tako da jako
puno tih nekih akcijskih isniženja i akcija da prosto i mi koji smo tamo u firmi često zaboravimo šta je na akciji, šta bi to. Međutim, vodimo se obeleživačima u prodajnom oblitu, žutim cenama, papirima, gledamo ta paletna izlaganja i zaista kada razgovaramo sa kupcima i kada pratimo njihove kupovine, neću da kažem na godišnjem nivou, ali na mesečnom, jako lep procenat sniženja i jako lepa ušteda u kućnom budžetu se napravi. Naravno, da bi sve u objektima bilo onako kako kupci žele i kako menadžment i svi zaposleni kompanije Tekijanka pokušavaju da naprave jedan kvalitetni ambijent, neophodna je i ogromna saradnja, čini mi se, sa brojnim dobavljačima. Vremena su teška. Imate li poverenje onih sa kojima sarađujete, odnosno sa dobavljačima? Verujem da imate. Tekijanka ima 5 strateških nekih, ajde tako da kažem, celina. Jedan, naravno, broj 1 su kupci, broj 2 su naše kolege, broj 3 su dobavljači, broj 4 je šire društvene zajednice, broj 5 je naša konkurencija, naravno tržište u koga se mi krećemo. Sve ovo o čemu sada Danijela priča o svim tim akcijama, nikako ne bi mogli da sprovedemo bez partnerskih odnosa sa ključnim dobavljačima ili sa dobavljačima iz ključnih naših kategorija robnih grupa. Oni nam daju tu snagu, oni zajedno sa nama čine napore, odričemo se jako velike marže, jako puno para Tekijanka ulože u akcije, da bi zaista ovo teško vreme omogućili iole pristojan život. Neko će možda, evo, znači, ja verujem da na televiziji su najudarnije reklame velikih lanaca, tako. I možda će, ako čovjek, možda bih ja nekada rekao, dobro, pa čekaj, šta sad tome mi dajemo toliko značaja. Međutim, ako bi se bavili malo statistikom, mi vidjeli da nekih 45%, možda čak i do 50%, zavisnosti, nažalost, ako je plata manja, onda i više, koliki procenat plate tako ide na robu široke potrošnje, pola, možda čak i više ili oko 40%, onda stvarno tome treba dati veliki značaj. I stvarno ovo što Tekijanka radi jesu dobre stvari. Jesu dobre stvari za kupci. Mi ćemo da činimo još više napravo. Zaista sada, pošto je početak godine, počela je faza ugovaranja za 2006. godinu, ulažemo puno energije, puno pažnje, ne samo za najbolje uslove na tržištu sa našim dobavljačima, već i za najbolju ponudu. Da ponudu izvor proizvoda adaptiramo našim kupcima. Ovo što je Danijela rekla, nijedna akcija naša, mi se trudimo da to tako bude, nekada smo uspešni, nekada nismo, da bude adaptirana potrebama velikog broja kupaca u datom vremenskom periodu, da bukvalno sve što treba kupcima za celu potrošačku korpu da se ono u nekom određenom vremenskom periodu nađe na akciji. Da li je to onda kada primim platu pa mi je potrebno tako, znači, prašta za vešove veći, ili kada se primim penzije pa manji, ili šta god, kada su praznici, njima važni dani, tako. Evo sad idu bele poklade, zadušnice, tako, pa će posle Uskrs. I da nam 8. marta, izvini, Željko, što te prekidam, bilo tu da 30% na šamponima i da... Slučajno. Ja ću večeras da spavam u autu, očigledno. Zaljubljenih pre nekoliko dana, sad imamo 8. marta. Evo, ali eto je prilika. Mora da dobije baš tako, ja sad izvinjavam što prekidam, ali prilika da pokažemo koliku pažnju poklanjamo, da kažem, tim stvarima, jeste da je, na primjer, 30% popusta na šamponima, regeneratorima i farbama za kosu za sve pripadnice Lepše pola sve do nedelje, je li tako? Tako je, da, i u ovom momentu je ta akcija u toku, da. I neverovatno je bio odziv taj podatak, mogu da kažem, upoređujući podatke za prva 3 dana akcije, odnosno na prošlu godinu, 6 puta više se prodalo šampona, regeneratora i farbi za kosu. Koliko je to bitno, znači da sve ono što gledamo očima naših prijatelja. Upravo tako, da. Dobro, pomenuli smo kartice i sada nekako samo po sebi se nameće pitanje koliko vi korisnika imate tih kartica, jel te to je senior tek
I te kartica sam ja To je dobro poslovno naučio. Jel' tako? Koliko ima? Koliko imamo? Ali sad evo Željko daje meni tu prednost da ja sad kažem. Oko 45.000 korisnika kartica. Eto i moramo da damo i taj podatak da od 12 do 15.000 uđe dnevno u naše objekte i da zaista veliki broj kupaca korisnika. Nikada zaista nisam razmišljao. To je jedan grad. Znači, praktično kroz prodajne objekte kompanije Tekijenka, jedan veliki grad prođe dnevno. Da, sad, jako se brzo naviknu ljudi na sve te pogodnosti. Eto, videli smo kako je to bilo, na primjer, u Boru prilikom otvaranja, gde mesec dana pre toga jako veliki broj ljudi iskoristilo to jest iskoristilo mogućnost da dobije karticu pre nego što se objekat otvori u Boru, znajući od svojih prijatelja, komšija, poznanika da zaista nosi velike pogodnosti. Pričali smo o Boru, pričali smo o Majdanpeku, 2 marketa su u Negotinu. Nekako smo oni nekako između, jel? Da, jer ispunjavaju, jer su Negotinci, pretpostavljam da su zadovoljni. Znam da u Boru jesu, i to mogu ovako odgovorno da tvrdim, da su zadovoljni ponudom Tekijenke u Majdanpeku, lično sam se overio, bili smo tamo i tako dalje. U Negotinu, ajde čujemo. Pa naravno, u Negotinu, eto, ta dva, da kažem, supermarketa, jedan na Radojevačkom putu koji je poprimio svojstvo onih kupovina na veliko, gde puno ljudi dođe i obavi kupovinu zato što je veliki parking, veliki prostor i tu se nekako silno ispričaju. Ljudi koji nam dolaze iz dijaspore, ukoliko ne dođu u Tekijanke, kaže, supermarket, kao da nisu bili u Srbiju ili već u rodno mesto. Tako da, to nekako, s obzirom da je veliki prostor, jako lepa, da kažem, atmosfera unutar objekta, jer vi nesmetano možete kolicima da se krećete i da onako kupujete, zato su i kupovine tako velike. U proseku, ja mislim da od pola sata do sata traju sigurno kupovine i lepo kad vidite celu porodicu u kupovini. Ono što definiše objekat u centru, to je da je onako malo skockaniji, da je možda malo manje mesta ima, ali je zato na dobroj lokaciji u samom centru grada gde jednostavno ne možete da prođete, a da ne uđete unutra i naravno nabavite nešto što vam je potrebno. Mi koji radimo ovaj posao, 26 godina živimo i saživjeli smo se sa Tekijankom i znamo da je prva prodavnica sa 2 zaposlena radnika bila u Teki i rekli smo da ih sada ima ukupno 17 i ja znam da je vlasnicima svaka prodavnica podjednako draga, ali je moj utisak da je market u starom tržnom centru u Boru, čini mi se, za ponos. Tako je. Tako je, to ću onako neskromno da kažem i to je bio splet čudnih i srećnih okolnosti. Kako, čini mi se, sreća prati našeg oca i našu porodicu još od vajkada, odnosno naše dede nam je bio jako dobar čovjek. Sreća prati hrabre. Pa tako, sreća prati hrabre i dobre ljude. Tako je i za sam market u Novoj tržnici u Boru zaista onako sreća umešala dobro. Prosto mi smo tu lokaciju na kojoj se sada nalazi parking kupili još 2012. godine u oktobru mesecu. I sve je bilo, ajde, hoćemo sada, nećemo sada i sve nam nekako nešto nije dalo da u to krenemo. I tamo smo bili rešili da krenemo, dobili smo dozvole, dobili sve i pozvao nas je tadašnji predsjednik opštine i čuo je da je završen 14-godišnji spor oko deobe vlastištva i da taj vlasnik hoće da proda taj lokal. A u tom lokalu je bilo, Bože sačuvaj, znači ono je bilo sve, samo nije bio lokal, znači to je strašno bilo i nekako mi smo naučeni, otac nas je tako učio, njega i njegov otac, da sve ono što je teško, da je to i dobro i da te ono trenira da kroz život sve što budeš dalje radio neće ti biti neki izazov koji ne može da rešiš. I naravno, mi smo kao i sve drugo ušli u tu priču onako punog srca i duše i tačno se pogodilo da je taj parking dao veličinu, snagu i nekako, to ono što ste rekli, fascinantno, znači celoj toj radnji. Jeste za ponos toj Tekijanki najbolji objekat sa najboljom pratećom infrastrukturom. Kao da ste, ne u Boru, kao da ste u nekom mnogo većem gradu. I oni zaista, to je objekat koji je bukvalno eksplodirao od posla prvog dana. Jeste, a meni su Borani prosto rekli, oni su emotivno vezani, oni su valjda navikli narod. To otprilike negde živi 6-7 hiljada stanovnika, sad možda ću ja da pogrešim, oni koji gledaju emisiju možete da kažu da sam precenio, ali jednostavno iz razgovora sa ljudima iz Bora i sa brojnim prijateljima oni kažu, oni su prosto emotivno i kao da su se vratili u neka stara dobra vremena dolaskom Tekijanke. Koliko vam to znači?
Kao što rekao na početku, Tekijanka je porodična firma koja ne vara i ne laže svoje kupce i koja mnogo ulaže u tu širu društvenu zajednicu i mnogo ulaže u odnos koji ima sa celokupnom zajednicom. I zaista nam je srce puno kada deo te emocije dođe od strane naših kupaca. Također, nije nam prijatno kada čujemo, eto, da napravimo tako neke gluposti kojim se ne ponosimo i bez obzira prihvatamo svu odgovornost i hoćemo da tu grešku otklonimo odmah. Svakom čovjeku na ovom svetu bi im ponovali kada ga svoji komši hvale. Znate, u našoj srpsku mogu da te hvale tako u inostranstvu i gde god tamo, ali najjače ono kad te ovde, tu gde si rođen, tako gde su ti preci, tako i grobovi i predaka i tvoji gde će biti tako, znači nema veće hvale i nema većeg ponosa. Tekijanka je porodična firma i ponosno je što je potekla iz Tekije i Sladova i što te vrednosti kojim smo naučeni ovde, znači iz opštine Kladovo, širimo dalje širom Timočke krajine. Nadam se da ćemo širiti još dugo vremena. Naravno, ali nije lako, ipak je Bor, eto, ako ništa drugo, bar 120 i kusur kilometara udaljeno, bar što se tiče tog ostojanja od lokacije jednog mesta do druge, drugačiji mentalitet ljudi, pretpostavljam i tako dalje. To sad kad ljudi gledaju, evo, kompanija Tekijanka otvorila market u Boru i kao nema veze. Međutim, iza toga moj utisak je stoji izuzetno mukotrpan rizik pre svega. Znači, treba rizikovati i uputiti se u neku. I da li su vam sva ova iskustva za proteklih 25 godina pomogla da hrabrije ulazite? Reče Danijela jednog momenta, mora biti dosta hrabrosti. Vidite, sve su to izazovi. Kako reagujemo na određene životne probleme, tako i nedaće, mi ih više ne nazivamo problemom, već izazovima. Kako reagujemo kada nam nije dobro, tako možemo da se nadamo. Ono što smo požnjeli, to ćemo i tako, odnosno što smo posejali, to ćemo i da požnjemo. Najveća odgovornost u cijeloj toj priči i najteži posao kod otvaranja jedne radnje, da slonimo one deo koji istraživanja tržišta, istraživanje potencijala koje to tržište ima, analize detaljne konkurencije, navike kupaca, dobavljača sa tog područja, znači svega toga je kako najpre naći ljude tako. Odabrati od velikog broja kandidata one tako najbolje, a da ne propustimo nekog tako jako dobro. Kako ih onda obučiti tako? Kako im preneti ono sa čim mi živimo 25 godina i najveći broj naših saradnika? Jer oni su de facto tamo misionari. Oni su deo Tekijanki, oni su Tekijanka za građane opštine Bor. Svaki od onih 70 i tamo nešto, 82 čoveka, predstavljaju Tekijanku u punom, dobrom ili lošem svetlu, tako. To je najteži deo priče. I cela naša porodica i sve kolege ovde iz Sladova legnu sa tim izazovima, tako da kažem, i ustaju sa tim istim. Da razlika između onoga što mi pričamo i ono što jesmo bude što manje. I ono što Danijela je malo pre spomenula, 13-15.000 ljudi uđe svaki dan. Nas preko 400 opsluži sve te ljude. Pa da li je moguće da napravimo grešku? Da li je moguće da ne pravimo veliki broj grešaka? Nije tako. Kako reagujemo kada napravimo te greške? To implicira, to određuje šta je Tekijanka. Evo, ja sam malo pre pozvao Danijelu, jer sam kasnio na emisiju, imao sam sastanak, otišao sam kući, tamo me je žena sačekala, gde opet žuri, čekaj, dete jedno drugo, počne da viče, ja kažem, dobro, ajde, pusti, ajde, poljubi me, jedno vidim kao čovek u emisiju. To je to, na koji način reagujemo kada baš nije sve, to smo onda mi, pazite, 400 ljudi, jednog izvinila žena, tako, jednog dete, jednog prijateljica, drugo, znači, prijatelj, tako, trećeg nije mu stao tako komšija na pešačku. Mi sve to treba da izbalansiramo. Okrug Bor, verujem da ima 160.000 ljudi. Tekijanka ima 40.000, 42, 45.000 kartica. Mala je vjerojatnoća da ima više od 30% porodice na okrugu koja na bilo koji način ne kupuje u Tekijanki, tako. A sva odgovornost je na vlasniku.
kako su malo pre rekli, 7 dana do tako kolegi, 7 dana od kolega do kupaca, pa znači sad odmah vlasniku te da zvoni telefon svaki minut, tako. Nije dobro muči ljude. Ja samo dodati, ovo što ste malo pre rekli, da li je bilo teško i sve ostalo, ono što je na našu sreću, što su nas Borani prihvatili jako lepo. I imamo tu sreću da zaista smo našli, da kažem pronašli izuzetne saradnike i da se nekako osjećaju uticaj gradske sredine, ne pocenjujući kupce odavde, niti mentalitet ljudi, ali su verovatno i zbog konkurencije i zbog ostalih trgovina nekako navikli da žive da kažem, sa takvim ljudima. Kada je došla Tekijanka u Bor, na svu sreću su nas jako lepo prihvatili, što sam rekla malo pre iz razloga, zato što su možda čuli od prijatelja ili su možda prolazili kod lekara negde gde god da ih navao put pa su svratili u naše objekte, ali zaista mogu da pohvalim Borane, što zaposlene, što kupce, da su izuzetni kao ljudi. Ono po čemu je, rekao bih ja, Tekijanka posebna, znači osim toga što, dakle, vi edukujete armiju onih koji će da sarađuju sa potrošačima, da rade u prodajnim objektima i tako dalje, prema mojim saznanjima, vi ne propuštate priliku da se oni obrazuju, da napreduju. Jedna od ideja je bila da mladi školovanje ljudi dođu u Tekijanku, da se uhvate u koštac i da zaradeći u vašim objektima i na nekim drugim poslovima napreduju ka nekom vrhu. Je li ta akcija naišla na podršku mladih? Evo ovako sad ne mogu da kažem da je naišla baš na potpunu podršku iz razloga što smo još uvek, napomenula sam malo pre da živimo u tom vremenu kada ljudi u ovom moru nezaposlenosti očekuju neku fiksnu prosečnu platu. Malo je ljudi, tako je, malo je ljudi koji jednostavno hoće da se uhvate u koštac sa izazovima, koji hoće ukoliko im se pruži prilika da se uhvate, znači u koštac sa svim problemima. Mi biramo takve ljude i zaista tragamo i evo i sad je otvoren konkurs i koliko imamo mlade, ambiciozne, talentovane ljude da jednostavno hoće da rade na način koji jednostavno Tekijanka, eto, ima taj svoj princip poslovanja, zaista su nam potrebni. U principu ima mladih ljudi koji brzo odustanu, koji krenu na obuku i nekako čim naiđu na prvi problem vrate se nazad, žele da izađu, ali je to opet situacija iz ovog kraja gde ima puno ljudi u inostranstvu gde se oni vežu da hoće da odu preko grane i tamo zarade za život i tamo ostanu. Mislimo da je velika greška. Mi zaista spremni su, eto i ovom prilikom pozivamo sve mlade, talentovane, ambiciozne, da li imaju iskustvo ili ne, da nam se jave, da jednostavno sa nama započnu taj put, ne mogu sad da kažem karijere ili uspeha, znači sve zavisi od njih, ali da budu jednostavno avangarda u ovom vremenu, u ovom trenutku kada je velika nezaposlenost. Ono što im tu i vi garantujete, to je šansa u svakom slučaju. Jeste, pružamo priliku da se pokažu i dokažu i ono što je dobro, što njih sve zavisi, da li će oni tu naravno ostati i pronaći sebe. Isto tako, znači, pružamo podršku i u usavršavanju, znači svako od njih može uz Tekijanku da nauči dosta toga i možda smo malčice, eto, imali to neko negodovanje kod ljudi koji su prošli obuku i možda bili mesec, dva, imali ugovor sa Tekijankom, kasnije im taj ugovor možda nije produžen. Zaista niko nije kriv, znači niti mentor, niti poslovođa, niti bilo ko, niti ko koga mrazi. Ali jednostavno se nisu našli, jednostavno možda nisu bili najbolji. Ali, kažem, od njih zavisi da li će ostati u Tekijanki i da li će napraviti taj put uspeha. Naravno, kada 25. februara leta gospodnjeg, naravno 2016. na torti Tekijanka ugasi svojih 26 svećica, ugasit će i 11 u objektu Tekijanka Plus. Da li je to bio dobar potez? Pa, kako se ja sećam te 2004. godine, očigledno sećam me se bolje nego 1990. tako? Tada nisu svi odobravali odluku našeg oca da, ajde tako da kažem, izlet u ugostiteljstvo. Rekavši mu da, oni to poštuju, međutim, on nema iskustva sa ugostiteljstvom, nije to baš dobar poslovni potez, ne znam to da radi šta već. Njemu nije bilo lako svako da sve to postavi na ove noge. Bilo su onako specifične profesije, kuvar, pekar, konobar, znači malo onako i interesantno su za zanimanje još interesantni ljudi koji se tim bave. Tako da, naravno, pošto svi mi njega jako dobro poznamo, znamo da on ne odustaje nikada i da je pun strpljenja i upornosti i razumevanja za sve. Tako je tim putem tada krenuo. Naravno, ogromna energija koja ga prati u celoj toj priči i podrška najbližih saradnika i porodice. Mi smo danas svedoci da je Tekijanka Plus posle 11 godina radi
bolje nego što je radila prošle godine, prošle bolje nego preprošle, to se vidi u broju kupaca, to se vidi u prometu, to se vidi u inovacijama koje, tako sad smo sve od svih ovih akcija koje Tekijanka Plus radi, vidimo i njeno novo ruho, mogu jedno sada i da najavim rekonstrukciju zadnje bašte, znači sprema se novi izgled zadnje bašte, krajem prošle godine smo tako inovirali one deo gde je bio fast food, tako da Tekijanka Plus je bila pun pogodak, a večera su tamo tako i uče tamburaši, tako da ćemo uživati u tamburašima i špriceru sa Dunava. Jeste, lagano mi izlazimo iz zime koja nije bila baš tako oštra i onda nam dolazi proleće, kad dođe proleće onda se aktivira hotel Đerdap. Koje to novine bi mogli ovako da kažemo? Nećemo mnogo, ali čisto malo da zagolicamo gledalce. Tako je, hotel Đerdap je neizostavni deo Tekijanke od 2008. godine. Da kažem da zaista nam je taj hotel uzeo mnogo energije i vremena. Nije bilo lako staviti ga na noge. Dugo godina je on urušavan u svakom pogledu. I u građevinskom, i u pogledu ponude, i u pogledu gostiju, i u pogledu inventara. Znači, ogromna nebriga je vladala tamo zadnjih nekoliko godina. Mi smo, čini mi se, došli u jedno najgore doba. Tamo je ona kriza počela tako da se razvija od 2005. do 2008. je tako bilo lepo, svi su znači lepo radili i onda je taj balon pukao, a ono što prvo stradao to je tako hotelske usluge, restoranske usluge, zna se. Puno je para tamo uloženo i iskreno budem, 2014. godina mi je bila najlošija godina u poslovanju. Uzroci su bili isključivo jedino velika nesreća u Republici Srbiji oko poplava, najpre u onih majskih, tako, a onda i ovih naših ovde lokalnih. Tako da je i popunjenost i prihodi koje Đerdap Turist tada ostvario da su bili na rekordnom niskom nivou i u poslovanju su zabeleženi prilično veliki gubici. Naravno, znate, za dobre ljude nesreća samo čini da budemo poslednje jači, da budemo složni i jedinstveniji. Da znamo kako je kad i nije dobro, kad su nam životi ugroženi i kada nam nije više najznačajnije šta će biti sa nama, već da pokažemo tu neku jako veliku dozu empatije prema našim najbližima, misleći na komšije, rođake i šta već. Ostalom, Tekijanka, Đerdap Turist i porodica Vulutinović sa svim svojim tako kolegama je pokazala ko je, šta je i tada. 2015. godina je onako došla kao jako lepo osveženje posle te žalostne 2014. godine i mi smo 2015. godinu u Đerdap Turistu zabeležili sa jako velikom brojem noćenja, ne jako velikim, solidnim. Međutim, ono što je krasilo 2015. godina, to je ta reorganizacija i optimizacija resursa i troškova i Đerdap Turist je prošle godine imao najveći profit od kada je ono u vlasništvu Tekijanke. Ono što nas još raduje to je da sada 60% ukupnim noćenjima hotela Đerdapa prošle godine u 2015. ih je bilo 30.000, učestvuju odrasle osobe koji troše vanpansionski ne samo u hotelu, već u celom gradu, tako. I verujem da kad je hotel Đerdap pun, i grad ima koristi. Tako, i grad ima koristi i posebno i neposredno, što kroz sekundarno zapošljavanje, što kroz potrošnju sirovina sa našog područja, što kroz pune kafane, butike, tako znači šta već. U 2016. godina je još više obećavajuće, kada danas podvučemo crtu, mi smo sa popunjenošću 30% bolji nego 2015. godine, tada smo bili na nivou 30.000 noćenja, ove godine je targetirano i nalazimo se na tom cilju od 40.000 noćenja. Tako da ta dugoročnost koju Tekijanka, a i Đerdap Turist i sve naše kolege neguju u svom stavu i odnosu prema poslu i prema ljudima, ume da se vrati i isplati se. Svi oni koji reaguju kratkoročno, samo danas, samo meni, nikad više, to traje isto tako. Koliko onaj dim iz cigarete ili koliko ona tako šiblica kad su upali.
ni Tekijanka, a ni Želja turisti nikada tako nisu gledali. Znači, sve vreme gledamo na dugoročne efekte donošenja naših odluka i sve ovo što ulažemo. Znate, obuka za ovih 120 ljudi je Tekijanku koštala više miliona dinara. Ali nama lakše da uložimo to u naše savjetnike, jer će nam oni kroz dug vremenski period vratiti. Tekijanka ulaže najbolje ljude i velika sredstva u svoje savjetnike da bi oni zaradili više. Jer ako oni bolje rade svoj posao, ako su prisutni i bolji svojim kupcima, oni će da naprave veću vrednost firmi. Tako. Samim tim će napraviti veću vrednost i bolju zaradu za njih i izvesniju budućnost za njih. Tako da je to jedan lep onako ciklus ako se posmatra na dug rok. Ako firma prepozna dugoročno odlučivanje, dugoročne odluke, i naravno mogu ovo da kažem, a da me i ne pitate, da je Tekijanka također od kada postoji imala prošle godine najbolje rezultate kako po pitanju rasta prometa, tako i po pitanju profita i kao jedna od naših najznačajnijih strateških smernica, to je šira društvena odgovornost, znači šira društvena zajednica i društvena odgovornost na kom polju je Tekijanka, verujem, u ovom delu bez premca, će svakako ove godine da ima još većeg udela i zalaganja prema svim onim ljudima koje je pomoć potrebna, a posebno prema razvoju dečijih sporta, dečijih disciplina i šta već je. Tekijanka je na prvom mjestu porodična firma. Da, ali ono što vi ne volite da kažete, ali ja moram zaista da iskoristim priliku večeras i da upitam, pretpostavljam da imate podatke, koliko je Tekijanka za ovih 26 godina izdvojila novca kada je reč o humanitarnim aktivnostima? Za 26 godina je to jako teško pitanje, ali evo uzet ćemo, ako kažemo da nekako svih ovih godina neguje kulturu korporativne odgovornosti i da dam podatak da je od novembra do januara, znači evo za 3 meseca, uložila više od 650.000 dinara za sve te neke, da kažem, sitnice, a i krupne stvari. I za prošlu godinu oko 3,5 miliona dinara, onda eto podatka, pa izračunajte koliko je to u stvari za svih ovih godina. Mislim da je sasvim dovoljan podatak. Ono što ste krajem godine uradili kao gest vredan dobre pažnje, rekao bih ja, to je donacija bolnicama. Situacija jeste takva kako jeste, nažalost u Srbiji nikad vremena, ja tu uvek kažem, nisu laka, one su izuzetno teška. Međutim, dok je ideja krenula iz Ministarstva zdravlja, čini mi ste vi ste odmah su tada napravili korak. Hajde malo da kažemo nekoliko reči o tome, gledalci ipak to mora da znaju. Pa evo ovako, zaista smo se nekako priključili akciji Vlade Republike Srbije i gledali da pomognemo kao društveno odgovorna kompanija da se nađemo ljudima na teritoriji tamo gde naravno Tekijanka posluje. Nekako smo se zaista prvi priključili akciji. Pored toga što je vlada izdvojila sredstva za renoviranje mokrih čvorova i svega ostalog, mi smo kupili posteljine, znači za bolnice, tako da je krajem godine dobio Bor. Mi smo poručili još sad jednu turu koju smo vratili zbog neke reklamacije, ali brzo ćemo to odraditi u ovim ostalim opštinama gde Tekijanka posluje i mogu vam reći da je Borska bolnica zaista presrećna zbog toga, zato što obično kaže da se dešava, a pričala sam i sa ostalim bolnicima, i kada su donacije u pitanju da to budu možda svega 10 ili 20 posteljina, što naravno njima čini, ali opet je to malo u odnosu na njihove potrebe. I eto, nekako gledamo da probudimo možda želju kod drugih, da kažem, privrednika, da se priključe akciji gde god mogu kako bi život našim građanima učinili boljima. Vidimo i taj podatak kako su prihvatili svu onu našu veselu družinu, to je deca, gde smo usrećili, da kažem, negde oko 200 mališana i poklonili poklon paketiće. Znači, Tekijanka sa svojom veselom družinom je obišla što udruženja sa posebnim potrebama, što hraniteljska udruženja, deca koja možda nemaju toliko sredstava, gde roditelji nisu mogli da priušte novogodišnji paketić, tako da je naša ekipa išla, obišla i učinila, to jeste vratila osmeh na lice mnogoj deci. Ono što sam ja večeras razgovarajući sa vama naučio, to je da Tekijanka ima 45.000 vlasnika kartica, tako? Ima li tu nekih novina? Šta sad možda očekujemo u tom pravcu? Eto, ja ću ovde sad samo da možda napomenem da je to nešto, eto, u skorije vreme, za par dana približava se rođendan, da ćemo imati jako lepe akcije za naše kupce. Eto, 25. i 26. s obzirom da je 26 godina poslovanja, 25. februara. Tako da naše kupce očekuje zaista lepe akcije, a ono što eto mogu da najavim za zaposlene da će biti jedna lepa
godišnja, ne kažem ja to zabava za zaposlene, već jedan lep onako događaj za njih. To je negde početkom aprila, gde ćemo, ali sigurna sam sada da ću dati reč Željku, gde ćemo jako puno izdvojiti sredstava za zaposlene, za jubilarne nagrade i za posebne pojedince. Da, pa Tekijanka taj kult neguje nekoliko godina unazad. Prošle godine mislim da je za jubilarne nagrade i ostale tako poklon podeljeno negde oko 7 miliona dinara za najbolje pojedince, za najbolje radnje, za istaknute pojedince. Tako, znači, bukvalno gledamo da odmerimo, odnosno da naši savjetnici koji stoju u toj komisiji, koji određuju, koji su najbolji, naši kupci, naravno, koji to kažu, tako da je ovo ujedno i apel svim kupcima da mogu slobodno da nominuju svoje miljenike. Ove godine se spremaju posebne nagrade, ove godine je budžet još veći nego prošle godine, jer dugoročnost i lojalnost, mera lojalnosti koju kolege mogu da vrate firmi, zaista to nema cenu, kažem, ako gledamo na dugi rok. Od danas do sutra mi možemo samo da napravimo gluposti. Dobre stvari ne možemo da napravimo za jedan dan, za jednu noć. Tako da Tekijanka ulaže u dugoročno poverenje i svojih kupaca i svojih zaposlenih. To ima cenu, međutim, najlepše ono kada vidimo osmehe na licima ljudi i te, naravno, presrećne male dece. I ja bih, znači, samo malo pre, kad ste spomenuli šta to još Tekijanka nudi, kada je u pitanju loyalty program, tako kartice, mi ćemo u martu mesecu da imamo jednu lepu, veliku kampanju, da i toj našoj kartici damo prizvuk porodična i spremili smo već gotovi koncept porodične kartice, gde će roditelji moći da daju deci njihove deče teen i kidska kartice, gde će te kartice imati posebne povoljnosti, gde će onaj kumulativni popust preko 7.000 dinara da uzima kupovine svake kartice i onda će porodična kupovina da bude još povoljnija nego što je to sada. Tekijanka živi sa svojim kupcima. Tekijanka živi sa svojim komšijama i sve što radi zajedno sa svojim dobavljačima u zajednici u kojoj radi, gleda da to radi ponosno i časno. Da sve ono što ostavimo iza nas, da posle naša deca i deca naše dece ne mogu da se stide nikoga, da svi budemo bolji ljudi. To je naš dugoročni porodični moto firme. Hajde ovom porukom da zaključimo večerašnju priču o porodičnoj kompaniji Tekijanka i ona će biti nastavljena za 7 dana. Jel se slažete? Hvala vam na vremenu izdvojenom, čestitam vam jubilej, sledeći susret biće posle tog 25. Dakle, srećno vam 26 godina kompanije Tekijanka, pa da bude to makar još 3 puta. Hvala i srećno svima nama. Tekijanka je deo opštine Kladovo, opština Kladovo je deo Tekijanke i svi iz opštine Kladovo treba da budu ponosni na Tekijanku, jer mi sad tu našu kulturu, naše vaspitanje, tako naše vrednosti širimo u celom ovom istočnom Srbiji. U to smo se uverili bezbroj puta, dakle hvala vam na pažnji, hvala vam na vremenu izdvojenom, bolje rečeno, a poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Priču o porodičnoj kompaniji Tekijanka nastavljamo za 7 dana, ostanite uz program Televizije Kladovo.